dobro dao. Juuu, šta vas je? O, lepa snaga. Lepa snaga, Boga mi da se obere kukuruz. O, malo bi da se poviša, kao samo tako. E, nije. E, sad da mi se predstavim. Meni je ime Ruža. Tako mi kum nadenuo, a u sokaku me svi zovu Bujna Ruža. Ne znam što, ali tako je. E, može biti što sam se onako u skoriji dani baš rascvetala. Ono šta, šta sad? Pa jeste, mislim, ali šta mi fali? Bujna Ruža mirise za voljenje pruža. Nego gledam ovu decu kako igraju i pevaju. Jao, samo prepliču. Ko ja, Kloti Frket, mislim ono iz kotarčeta za štrike raj. Doduše to, kad sam bila mladulica, da ne rekne, mislim baš, Ruži iz Kupolja. Oni prvi njih spremio, onaj što izgleda onako, ko pri Bogu ja, a viču ga ta barka. A ovi mal mlađi kikirezi, e njih izučio Aca Mijatović. Tu mi je onaj što odi kao ono glavno kolo što je bilo na početku, a opet će da bidne. Oće, oće, očiju mi. Pa, sad ono neću da grešim dušu i ove vrce lepo pevaju. Ne krešte ko neke, mislim, da ne kažem. Do duše, dok otvara Jovana Kerminise na usta, samo gledaju momci u sali i misle za kopa će se udaju jok na pesmu. Al sve jedno, to baš onako lepo odzvanja. E sad, da sve ostane, među njih, nas i svi pevači, to strogo drži pod kontrolom ovaj čupavi, mislim, Goran Milićević. On svira harmoniku, što liči onako na mali klavir. Samo sad se onako nešto zamaskirao, konje, ćelav, to samo smatra. Obrazio čovjek da je sreski špil, pa ne daje ni da se vrcnu. Kuku meni. Pa da li sam se ja nešto izlajala? Pa ne, mislim ja, samo kako onako skut. Frnjalo mi se onako komić prvi zubi. A, i rože sam vam ponela da mirišete kova deca iz pesme i igru što mire. Evo, sve sam vam rekla, u oči, mirišite i uživajte.